U ponedjeljak sam bio gore na intenzivnoj nezi i to popodne i noć onako bilo je solidno, znači loše zdravstveno stanje, ali opet sam imao dovoljno kiselnika i mogao sam da dišem normalno, ali sutradan kad je nestalo kiselnika, znači osjećao sam znači gušenje, saturacija mi je padala, znači to sam video na aparatu da mi pada saturacija. Došao je doktor Živić u prvom trenutku, nisu znali šta se događa, gušim se, znači totalno saturacija mi pada. Doktor mi pritisne masku na lice, kaže diši, kako mi stavi masku na lice, ja još više se gušim, ne mogu da uzmem ni malo vazduha, znači sklanjam masku i onda bez maske, bez kiselnika, opet nekako dišem jako teško, kad imate saturaciju 38, tad sam imao. I kako je doktoru Živiću upalo da nema kiselnika u sistemu i našli su bocu rezervnu.